51. O članku o molitvi Isusovoj i žitiju oca Serafima. Vazneo si se u slavi Hriste, Bože naš. Čestite vam praznik, mir vam. No tamo gde Gospod s desna Bogu seda, potrebno je i da mi umom prosedimo neko vreme. Trenutno sam na sumice otvorio žitije prepodobnog Serafima na onom mestu gde se nalazi duše spasonosna povest, a pre toga članak jo molitvi Isusovoj. Kako je dobro i jedno i drugo. Potrudite se i vi da ih pročitate i da ih čitate. Tu je čitav kurs i sve je ukazano. Gospoda blagoslovi vaš trud, sada materijalni, da bi kasnije prešli na umni. Navikavajte se da brojite čvoriće na brojanicama. Neka bi vam majka Božja bila pomoćnica. Želim vam duboki mir, a oganj onaj koji je Gospod došao da baci na zemlju, neka bi se unedrio u zemlju srca vašeg. Zato se molite i to ištite. Neka bi vas blagoslovio Gospod. 52. O zabavama i poznanstvima. Vi ste se rasejali, vreme je da se saberete. Odbacite sve i sednete kod svog srca. Prisetite se posta i uporedite ga sa sadašnjim stanjem, kolika razlika. No vi ćete sigurno biti u iveru kada do vas dođe ovo pismo, a tamo je sve drugačije. Prihvatite se čitanja i udaljite se od svih. Kako vas upropašćavaju vaše prilike? Uredite nekako da molitva, čitanje, rukodelje idu po ustavljenom redu. Veze sa svetom prekinite da bi bili jedino sa Bogom. No, kada će ovo i zaista biti, prepustimo da reši Gospod. Delo se dela bolje kada se dela samo po sebi, jer se ono tada ne ustrojava ljudskim umom, nego Božijom voljom. A vi gde ste pošli? Vi ste sami počeli sa poznanstvima i razonodama. Čemu šala? Danas, sutra, smrt, a tamo neće određivati po kartama kakav će biti udeo naš. 53. O tajinstvu tela i krvi, Gospod. Ko je to tako besmisleno govorio o tajni tela i krvi Hristovoj? Ta misao je kalvinska, a evo kako po pravoslavnom treba verovati. Ko ne jede telo Gospodnje i ne pije krv njegovu, nema života u sebi. Ko u Gospodu prebiva, onaj koji jede plod njegovu i pije krv njegovu, Jovan 6.53.56, tu nema ničeg nejasnog i prenosno rečenoga. Tako su verovali svi koji su se spašavali u Gospodu, tako treba i mi da verujemo. A šta se mogu da napričaju oni koji ne shvataju i ne žele da se udube u suštinu? Gospod neće ući u neverujuće srce, iako stoji kod vrata i kuca. A vam, Gospoda, kakve su utehe? Bedne, bedne. No, ne ćutite, nema potrebe da se žestite, nego kratko i prosto recite istinu, jer je naš dug da damo svoj glas za nju, a glas za nju nije malo delo. S njim je Gospod, a gde je Gospod, tamo i sila Božija, dakle i dejstvo. Govorite od srca, to će biti tada najubedljivija istina. Eto, vi ste čitali pripovest o mitarstvima. Gde ćete naći nešto slično? I sladosno i poučno. U četi minejima. Napomena. Minej četi knjige za čitanje svakog dana u mesecu. Njih je započeo Simeon Metafrast. U Rusiji je ovakve mineje sastavio moskovski mitropolit Makarij. Pored žitija svetih, ovde su smeštene sve knjige Svetog pisma, mnoštvo pouka i raznih članaka duhovnog sadržaja. Na osnovu makarijevskih mineja sastavljeni su mineji četi Svetog Dimitrija Rostovskog. On ih je pisao tokom 20 godina i oni predstavljaju jedno od kapitalnih dela u otačkoj literaturi. Mineje Svetog Dimitrija Rostovskog je nekoliko puta izdao Sveti sinod. 4 minejima je skoro sva crkvena istorija i sva je ona takvog svojstva. Otrežnjava, umiljava i okreće ka Bogu. 54. O svetoljupcima. Bog vam bio na pomoć, spašavajte se.
Treba da sa strahom i trepetom prohodimo delo svoje i življenje svoje, služenje svoje, to jest ono što je kome određeno i gde je i kako je određeno. Ovaj strah treba čuvati kao rajsku ptičicu da ne bi odleteo. Ako odleti, teško ga je ponovo steći. A da ne bi odleteo, treba dveri kleti svoje zatvoriti. Sabrati misli i svezati osjećanja pažnjom, a u pomoć tome treba sedeti sam kod kuće. A vi već ovo imate, no samo se treba čuvati da vas neka stara poznanica ne bi uvukla najpre u razgovor, a zatim i odvela u šetnju. Kod vas je misao da ste već dosta zaostali za drugima i kako da ih dostignete. Nije li bolje da sasvim zaostanete i ne zagledate se u one koji žive po duhu sveta ovoga? Ako vam se desi da morate da stanete u lice sa svetom, to na sve načine treba držati um i srce kako priliči hrišćanima, ne predajući se. Velika šteta što nemate ono što posjeduju svetoljupci. I kao da je to nešto novo za vas, pa na to ste već i krenuli i čini se da bi trebalo da se radujete što je već primetan kontrast između vašeg stremljenja i težnji sveta, jer to znači da ste uspješno započeli podvig. Otkuda onda kod vas pomisao da ste zaostali? Jedan je otišao napred, a drugi je zaostao. To se može kazati samo za one koji idu istim putem, a nemoguće reći za one koji idu različitim i čak suprotnim putevima. Svetoljupci trče na zapad, a oni kojima je stran duh sveta idu na istok. Dakle, svaki svojim putem. Onima koji su okrenuti istoku, čak i ako stoje u mestu, može se reći da su uspešniji od svetoljubaca, koji neumorno jure ka dnu adovom. A ovo je sve istina. Zašto se onda kolebati? Ne sablažnjavajte se prividnom dobrotom svetskih ljudi. Osmotrite ima li kod njih, to jest u srcu njihovom, bilo kakvog odnosa prema Bogu i uvidjet ćete da nema nikakvog, a njihova prefinjenost šta je ako nije okrečeni grob. Uistinu je to tako. Zato izbavi nas Gospode od toga da skrenemo u pomisao da tobože svetoljupci imaju nekakva preimućstva nad onima koji žele da žive po duhu Evanđelja. Zar nismo prvi mi? Vreme će pokazati ko je na dobitku, a dan taj nije daleko za svakoga od nas, danas, sutra. Ohrabrite se i neka bi se okrepilo srce vaše i Gospod vam darovao svaku utehu. O zabavama, 55. Šta je to sa vama? Krepite se i zagrejte se. Međutim, ne mislite da ćete naći sebi pomoć u zabavama, razonodama, jer one i bez toga navode tugu, a prituzi od njih postaje još tužnije. Da, tako je to. U trenucima spoljašnje veselosti zaboravlja se bol srca, ali zato kada minu uveseljavanja i duša ostane sama, onda se ona pred svojim domaćinom pojavljuje sa udvostručenim, utrostručenim i čak udesetostručenim žaljenjem i tugovanjem. Pa to čitav sve zna, ali ne ide za onim što mu je dobro. Eto i vi ste se poveli za svima. Pritisnuo vas je očaj i vi tražite zabavu. Bolje se manite takvih želja, pa tražite milost i utehu od Gospoda i prečiste vladičice. Iako vam ih oni daju, to će vam dati postojenu utehu. Njima se i obratite, a radi toga je svakako bolje sedeti kući i moliti se ili ići u crkvu i istu tvoriti. I dobro je malo razmisliti i čitati. Vi jasno razumete slova Isaka Sirina i ne ostavljajte ih bez pažnje. On će vas svemu naučiti. Želim vam svaku utehu od Gospoda. Molite se i Gospod iscelitelj svake nemoći iscelit će vas. 56. O neosuđivanju drugih. Vi pišete o NN, no šta je to sa njenom dušom, te ona svojim rečima navodi mračnu senku na svih i na sve. Na svim stepenima ima grešnika, i milost Božja ih pokriva, očekujući njihovo obraćanje.